Verujete vi da su prošle 22 godine od premijere pa kultnog generacijskog filma Munje i zaista antologijskih uloga koje su tada ostvarili Nebojša Glogovac i Nikola Đuričko i Sergij Trifunović i Boris Milivojević i Zoran Cvijanović. Taj film je u bioskopima zabeležio rekordnu gledanost, pamtimo više od pola miliona gledalaca, a replike su nam se svima uselile u svakodnevni život. E sada konačno stiže nastavak. Od 29. marta u bioskopima ponovo gledamo Munje opet, ali Munje opet se zove film. Vidjet ćemo dokle su dogurali Pop i Mare, da li će se desiti taj konačni obračun sa Gojkom Sisom. Međutim, ovde su dva glavna krivca, ako tako mogu da kažem, što su se Munje i ikada desile i što se ponovo dešavaju. Radivoje Raša Andić, reditelj, a i Srđan Anđelić je među nama večeras. Dobro mi veče i dobro mi došli. I hvala puno što ste došli ovde. I nekako mnogo mi je lepo da pričamo o nastavku filma, hajde Rašo, najpre sa tobom, nastavku filma koji je toliko obeležio to vreme, te rane 2000-te kada se pojavio. Kakve su ti emocije sada kada su Munje opet među nama? Dvostruke. Znači, jedno je Munje opet, a drugo je Munje opet. Munje opet. Tako da... Ne, ali negde razumem da verovatno nije lako, da kada je film toliko popularan, kada je toliko živi, kada replike toliko žive, kada je ta generacija iz tih 2000-ih toliko sve pratila, toliko sve znala. Oko 600.000 ljudi je videlo prvi film. Koliko je to negde i lakše, a koliko je teže napraviti nastavak koji je dostojen? Pa mi nismo imali nikakve kalkulacije, taktike i tako dalje. Bila je ideja odavno da se pravi drugi deo i napravili smo ga kad je to došlo spontano do nas. Kad je došlo vreme, jel? Pa da. Tako da, i mislim da je još bolje, zato što su sad ti junaci i stariji i sve se i promenilo se vreme. Dosta je različito vreme sada nego što je bilo pre 20 godina. Tako da smo... Nikakav pritisak nismo osjećali, to je popuno spontano došlo, kao i prvi, mislim, zabavljali smo se na snimanju. To vam samo mi, odnosno okolina, namećemo, jel sada? Pa ne, postoji ljudi koji su strašno vezani za taj film i koji poznaju film, ne znam za Rašu, bolje od mene. Mislim, ja stvarno ne znam, gomilu detalja, mi smo imali, evo da ti sad otkrimo taj detalj, nas dvojica smo na prvom snimajućem danu, na autoputu smo imali prvi snimajući dan i Raša mi je prišao onako da niko ne čuje, rekao mi si gledao prvi deo. Ja kažem, nisam. Jesi gledao ti? Kaže, nisam ni ja. Kako niste? Šta, niste gledali ponovo pred snimanje ili... Ne. Ja ga nisam vidio od premijere. Ni ja. Znači, niste ga videli 22 godine. Pa to je možda i bolje, a? Nas dvojica nijednu, znači, to nismo ni znali u ostalom. Sad smo saznali pre nekoliko meseci da Raša i ja nikad nismo gledali ponovo ceo film. Znači, ja sam slušao ljudi vole ovo, ljudi vole ono i tako dalje, a nikad ga nisam gledao ponovo. Tako da, hoću ti kažem, nismo imali nikako specijalno opterećenje sad, kao jao, šta ćemo, kako ćemo i tako dalje, nego smo ušli u to ono, s apsolutnom vedrinom, kao i u prvi deo. Ja sam imao opterećenje. I ti jesi, da, kao pusti njega što on priča, njemu je ležano. Pa ne, znaš, znate šta, problem je kao što je svaki film odgovornost, jer su to velike pare i ti sad, mislim, odgovaraš za taj novac. A ovo je dupla odgovornost, jer ima i onaj prethodni i ima ovaj koji dolazi. Znači, ti se sad brineš i onom što je bio, a nisi ga, iako ga nisi gledao dugo, a brineš se i on koji tek treba da radiš. Tako da, ja sam osjećao pritisak. Dok nisam nekako presekao u glavi i počeo da se bavim samo ovim filmom. I da radiš ono što je tvoj posao u ovom trenutku. I da savladamo, pošto svakog dana su milijarde problema, kao, mislim, 60 glumaca u podeli, kako uklopiti plan, ovo ono, mislim, da sad ne objašnjam, to je ludilo totalno. I onda kad uđeš u to, onda i zaboraviš da treba da se brineš. Na ova razmišljanja koje idu pre. Nema više filozofije, onda je samo borba za život. A jel postoji iz tvog iskustva film gde su glumci i akteri toliki fanovi filma kao što je to reč sa Munjama? Pa, mislim, ja da sam snimio 20 filmova, pa i da kažem, nego sam ja snimio 4 filma, tako da... Pa dobro, znam, ali nekako potrefio se ovaj. Pa dobro, ovaj se potrefio, da. Je to često uopšte da glumci toliko vole svoj film koliko glumci vole Munje? I vidim da su ti se i sada svi odazvali, zaista. Ti nisi imao nikoga iz te stare ekipe, ili tako? Ko negde je odbio da bude deo Munja opet? No da, niko nikoga, koga god smo zvali, je pristao sa velikom radošću. Ali sad ja ne znam to, ne znam ja baš sad toliko mnogo...
glumaca i toliko dobro glumca da bi znao da li Munja najviše vole od svih mogućih filmova. Nemam pojma. Pa dobro, ja nakon priče sa nekima zaista znam da Munji su im onako posebno mesto im u srcu zauzimaju. E sada, pošto si mi ti rekao, ovo je komplikovanije i ovo nije... Jednostavno, imamo dakle tu staru ekipu i tu jednu priču koja vozi tu staru ekipu. Međutim, tu postoji određeni broj i novih likova i mladih likova. Kako ste to iskomunicirali? Pa ne, mislim, prvo, tu postoji jedan broj mladih glumaca s kojima smo se odlično sarađivali, zabavljali se, uživali. Ivana Zečević, Stojša Oljačić, Marko Pavlović, Vlada Kovačević, Miona Marković, oni su nekako novi vetar tome dali. A uopšte, cela priča o tome da njima dvojice se ništa nije desilo poslednjih 20 godina. Mi smo od toga krenuli. Znači, oni gde smo ih ostavili, tu su i dalje. Pa da, znaš kada pričaš sa drugaricom, jao, šta mi se sve desilo, pa bila sam ovama, pa sam putovala. Njih dvojica, njima se ništa nije desilo. I oni nemaju problem sa tim, njih dvojice. To je neka, kao neka filozofija koju nismo sad u prvi plan stavili. Oni su ostali učaureni i oni su mimo sveta, potpuno. I onda ovi mlađi glumci nekako su, kad su dolazili u sudar s njima, svi se na neki način promene. I u toj igri je bilo vrlo zanimljivo. Znaš, cela ta nova generacija glumaca, kad se sudari sa njima dvojicom, sa Sergijem i sa Borisom, sve je to bilo jako zabavno. I svi ih mnogo vole, mislim, svi se međusobno uvažavaju, vole. Baš je bilo lepo na snimanju. Da, Sergej i Boris, kakvi su oni, to su naše smrti bube, to je sve vrijeme. Kako su oni funkcionisali 20 godina kasnije? Neće da ode. Pa odlično. Mislim, mi smo imali, naravno, prvo čitaće probe i onda nije se udavila smrti buba. Budite mirni. I već na prvoj probi je to, mislim, taj tekst je bio dobro napisan u osnovi. I onda, kad ti čitaš neki dobar tekst, onda kao idu stvari same od sebe. Tako da već na prvoj probi su oni uhvatili stvari. Oni znaju te likove. Mislim, oni su ih odigrali i oni ih pamte. Oni su gledali sigurno češće film nego ja. Ali čak i da nisu. Boki možda i nije. Sergej gleda sigurno. Oni su brzo se vratili u stare likove i onda je trebalo samo nadgraditi stvari. I onda su mi mnogo pomagali obojica, jer onda sam pomoću njih dvojice ili jednog od njih dvojice ostale glumce uvlačio u stvar. A Đuričko? Đuričko nisam imao na raspolaganju jer je on u Americi bio. On je došao pred snimanje manje više. Tako da s njim smo takođe imali probu, ali to su bile dve ili tri probe. A ovi su bili Boki i Sergej sa mnom par meseci. Da, sećam se iz Sergejeve knjige. On ozbiljan deo knjige je posvetio i Munjama, budi pažnju moj. Nije, evo. Munjama i svemu kako je to delo nastajalo, kako je film sad nastajao. I sećam se dobro da je on tu pisao koliko je to sve bilo pažljivo planirano. Mislim da je tada bila u stvari jedna ušteda i racionalizacija u pitanju, ali da je sve bilo pripremano onako koliko nije bilo tipično za filmove da se to tako radi. A pa dobro, mislim, mi to podrazumemo. Mi smo sad iz ovaj film stvarno imali... Stvarno su glumci sedeli, čitali, pričali smo o svemu. Mislim, to je uobičajeno. Ja sam slušao to kao ja, ali neobično. Kako smo pripremali Munja s glumcima, meni je to popolno normalno. Oni su ulazili jedan po jedan, ovo što kaže Raša, Bok i Sergij su bili tu, stalno. Od Ceke Sabljić do mladih glumaca, svi su vrlo je, mislim, meni je to popolno u redu da se pripremiš, ili tako, da znaš šta igraš, da postavljaš pitanja, da mi otkrijemo neke pitanja koje nismo ni znali i tako dalje. To je, mislim, samo po sebi zabavan proces. Kakav lik igra Seka Sablić? Nju nismo pomenuli da je deo ove ekipe nove. Ne, pa daj da sad ne otkrivamo mnogo. Pa samo mi reći kakav je lik, ne moramo više od toga. Ali ću reći, recimo, dovoljno je da je njeno ime i nadimak u filmu Smilja Tortura. Kako? Smilja Tortura. Smilja Tortura, dobro. Generalno ide se u Beč, jeli? Proslava mature je tamo, Gojko to sve finansira, pošto on je i dalje uspešan, ima novca. Šta još smete da mi kažete? Pa ne, dobro, lepo si rekla. Pa prodali ste premijeru. Pa ne, lepo si rekla, Gojko je praktično kralj dijaspore. Aha, on je znači napredovao u odnosu na ova dva lika, kod njih se ne dešava ništa. Gojko je prigrabio ovaj trenutak. Mislim, Gojko uživa u trenutku i Gojko je bez obrazluke u stvari povod za ovaj film. To što je Gojko uradio, njih dvojicu pokrene.
Aha. Mislim, a nećemo pričati o tome šta je. Isprovociraj, da. Nećemo, da. Je li tačno da si se ti i na ovom drugom setu Munja Rašo toliko smejao da su te molili često da izađeš sa seta i da pogledaš šta je snimljeno kad se vratiš, da ih ne ometaš? To sa izlaženjem je bilo samo jednom. Samo jednom. Da se sad ne širi priča da sam ja totalni debil, nego sam samo ipak ovoliki debil. Da, nisam mogao da izdržim. Sergej u jednoj sceni, nešto mu se otvorilo, pred samu scenu je shvatio i onda je krenuo to da radi i to je bilo nezamislivo smešno. I onda dođe do toga da reditelj mora da izađe. Da, mora se. Ko je ta osoba koja reditelju kaže ili možeš da izađeš dok snimimo scenu? Mislim, pošto ja nešto kapiram da je reditelj, ta osoba. Tonac govori, čujem te, Račun, čujem te, nije dobro, nismo snimili. I onda to tako ide. Rekli ste mi malo pre, Sergej je bio ta neka, kako ste mi rekli, turbina, jel? Turbina i na snimanju prvog filma, a da jednaku energiju je uneo i u snimanje ovog drugog dela. Pa jeste, ja se sećam, Sergej je doveo Milicu Vujović sa ulice praktično, koja igra Lolu i u prvom i u drugom delu. On je tad doveo sa ulice. Mi smo sedeli u nekoj sobici, radili audiciju za glumcu, on je doveo, došla Milica sa ulice. Bukvalno, mislim, toliko, on je bukvalno bio kao neki... Ko neka lokomotiva. Užasno je doprinuo. Ne mogu to ni da prepričam. To važi i za drugi film. To sa glumcima, sa svima nama, sa milion pitanja, sa zujiti oko glave non stop postavlja pitanja. Užasno zainteresovan, mislim. Ali za sve, muzika, kostim... Sve, da. Produkcija, plan snimanja, sve. Je li to lakše onda bude Rašo ili je malo obsesivan? Ne, ti moraš da istrpiš, ali tako je u radu sa svima, ti moraš da istrpiš, recimo, 70, ako imaš sreće, ili 80-90% da trpiš, da bi dobio onih nekih 10% ili 20% ili 30%, ali što unapredi celu stvar mnogo. Tako da se isplati trpeti. Ti kao reditelj, ja bar tako radim, pričam sa svima. Jer dobijete te umetničke dragulje. Pričam sa svima. I mojih 70% predloga su tupavi. Ali je 30 odličnih. Jel ti moraš da saslušaš ili ekipa mene ili ja ekipu svih tih 100% da bismo došli do tih 20% genijalnih predloga. Da sve bude super na kraju. Tako da u stvari to jeste naporno, ali ne može drugačije da se radi. Jer onda kao druga mogućnost je ono autoritarni režim, ja sam Staljin i kako ja kažem tako svi radite i to je to. To je drugi način. Ali onda ne dobiješ... To bi bilo onda nešto potpuno drugačije. Pa jes, onda ne dobiješ sve ove povratne informacije od drugih ljudi, a film je timski rad. Kao nije jedan čovek, nego 100 ljudi ili 150 ljudi. I ako svi ne učestvuju, gubiš ljude. I znaš šta je, ne može bez, bar komedija, mora da ima neki entuzijazam, mora da ima neko vrenje iznutra da su svi, da svi hoće, da svi žele. Ne može da se komedija radi kao neki drugi žanovi, da ti imaš sad neku srednju temperaturu. Ovde mora neko stalno da iskače. Stalno ti dolazi neko, smislio sam ovo, smislio sam ono. Mora da ima, a Sergej između ostalih bio... Ta je jedan od tih motora entuzijazma. A što se mladih glumaca tiče, pošto pričali smo koliko su Munje u stvari bile produkt jednog vremena i koliko su obeležile jedno vreme, jeste propitivali mlade ljude o tome? Oni su, verujem, gledali ipak film malo više od vas dvojice. Koje su im omiljene replike? Jesu li ga shvatili? Jesu mogli da ukapiraju taj moment? Ne, a? Pa ne, mi smo se bavili ovim filmom. Dobro. Mislim, ovaj sad snimam. On je bio i kao, pusti sad to. Hoće li i ovaj doneti? Jel mislite da će zaživeti toliko? Jer valjda je film, to je to narodski film kad ljudi ponavljaju Šećeru 20 godina kasnije ili neke druge stvari 20 godina kasnije. To je van naših moći. Mi nismo znali ni za prvi film. Mislim, mi smo radili, uradiš jednu stvar, probaš da uradiš što bolje i što odgovornije, poštenije, još je odlično ako se i zabavljaš. I onda pustiš publici. Mislim, mi stvarno nemamo ideju sad. Nadamo se da će ljudi da odreaguju. Dobili smo neke komplimente od ljudi, što je meni najznačajnije, da ovaj film može se gleda nezavisno od prvog dela. To je recimo zanimljivo. Dobro što je dobro. Da. Što je super. Ali ovo ostalo stvarno. Meni ponekad ljudi kažu, kako ti to, te replike? Napišeš repliku, ne znaš ti kako će replika da odreaguje. To više nije naša replika. Niti glumca čak. To je replika sad publike.
Da, da. Videla sam neki intervju sada novi Maje Mandžuke koja kaže i ispričala je kako je ta replika Dolče & Gabbana i njega ćemo da hapsimo u stvari nastala na samom snimanju. Je li jedna tako? Od retkih. Jedna od dve ili tri u celom prvom delu. Znači, nisi im dao da baš... Ne da nisam dao, nego je bilo napisano tako dobro da nije bilo potrebe. Nije bilo potrebe. Stvarno nije bilo potrebe. Ja to nisam znao inače. Da, bukvalno tri reakcije. Da se to promenilo, da je to ušlo u film. To je zanimljivo što otkrivaš stvari. Mi sedimo sad na probi, pre 5-6 meseci, i Raša i Sergij spontano kažu, ti znaš da mi nikad nismo dali... Ja kažem, nemam pojma. Oni su... Znači, ne daju glumci Raša i Raša ne da glumcima. Da, da. Zato što je dobro. Zato da. Pa dobro, to je kompliment. Je li tako bilo i sada kada ste snimali Munja opet? Pa sad je ovako, tad je ipak bio manji broj glumaca, sad je mnogo više glumaca i mi nismo ih toliko dugo spremali. Tad je bilo rat, sankcije, kriza, pa nije imalo što da se radi. Pa smo mi vežbali, vežbali neumorno. A sad nije bilo baš tako, nego smo morali malo na frku da radimo i istovremeno se radio i scenariju i plan snimanje i izbor glumaca. Nije bilo vremena da ide kao što je red jedno po jedno. I onda kad se tako sve radi u isto vreme, onda to učestvovanje drugih ljudi je mnogo veće. Tako da smo mi na nekim probama menjali. Mislim, osnova je naravno ostala ista i mnogo više nego osnova, ali smo više menjali nego, ne menjali, nego dodavali. Da, 63 glumce, je li tačan taj podatak? To je stvarno ozbiljna jedna ekipa. Da, to je gomila, stvarno gomila. A je li tačan podatak da ste prodali sve karte za premijeru za 29. marta? A jeste, da, pa u pola osam. Aha. Ima projekcije u pola osam u MTS dvorani. Dobro. To je otišlo, ali su otvorili dvoranu u 22. A, pa bit će još jedno, znači projekcija posle. Tako da će biti dupla premijera to veče, pa će glumci da... Ali, mislim, to je dom sindikata, nije ni Sava centar, nije ni, sad ne znam, Arena. Znači, nije sad baš teško prodati. Nije sad to neki sad ogroman uspeh, molim vas. Ti si mnogo skroman. Pa ne, dobro. Početak, pa ne, pa ovo će tek da krene. Ja samo hoću da dam informaciju ljudima, pošto ljudi pitaju kako kupim karte, kako kupim karte. Mi smo dobili juče ili prekjuče informaciju da je prva sala i bit će u galeriji, u bioskopu Cineplex, će biti u 9 uveče, tako da će glumci trče malo. E, ali da vas pitam za još jednu tu priču, je li tačna. Kažu ovako, kažu, Munje su jedini domaći film na planeti koji u bioskopu potukao gledanost Titanika, onako podatak vredan pažnje, i kaže, Bijela i Sergej su se tada kladili u 1000 maraka da će Munje imati 300.000 gledalaca. To je bila Sergejeva tvrdnja. Bijela je tipovao na 100.000, a da je film na kraju imao oko 600.000. A, je li ovo mit ili istina što bi rekli? Ja za to klađenje znam iz Sergejeve priče. Da, da. Ne znam iz Bijeline, tako da ne mogu da tvrdim. Vidim kako posmatrate sve te priče. A ova prva priča, ne sjećam se šta je bilo. Važno je da film ima tonu muzike i onda smo takođe pomirili i novu muziku sa starom muzikom i stvarno ima od Prti BG-a do najnovih bendova Sid Pinkera, Vizelja, ima toliko zvuka, toliko nekog škripanja svega. Cobi nam je radio jednu pesmu. Znači, potpuno film ima, kao i u prvom delu, ima toliko zvuka. Od Kojotovog trombona do, ne znam, gitara, najnovijih bitova. Tako da muzika je jedan potpuno sloj za sebe. E, divno. Može da se cupka dok se gleda. Puno hvala što ste došli. Hvala, hvala najlepše. Ja vam želim da tako, kao što ste imali atmosferu na snimanju, da se tako osjećate i na premijeru, da čujete ljude kako se smeju i kako shvataju sve što ste hteli da kažete. Hvala. Hvala. Sad odmah ustajemo izložiti. Ne ustajete, odmah sedite tu još malo da se odjavim. I da kažem, to je to bilo od nas za danas, da se družimo naravno ponovo i sutra, tačno od pola šest i da ostanete uz Novu.